Snimaj. Snimam. Čak ne znam da li da je gru vatra. Aj piči. Digni. Brže, brže. Ej jeboj ti. Evo malo staviti na YouTube, vićeš. Pukao sam sebe po glavu. Pa i meni je tak pustio, a jeboj gazda. Nije dobro vatno. Vati. Ajde jebo. Vata. Kak je nosi je. Ajde vate gum. Jedno je se raskrvarila. Koga? On nije oče. Ej, joj, sad se uvatila vrale. Digni. Ajde još je didi. Mislim da su uvatila. Pa nije sad. Bilo je bolje. Trzni malo gumu. Nek se odmori. Ne znam uvatila. Ajde stav se to istolite. Ajde, moći. Nisam da ja nju ranuo, da je ranuo bolje, smiješ. A, crkva je, vrlo. Dobro, i mi smo je trenirali malo. Tak treba svaki... To su sprinteve. Tak treba svaki dan. To zaleti se kod da ćete pojesti. Kiša. Aj, skoro. Što lupaš? Interesno je ovdje kod lopte. Šta je životinja? Čija je to lopta? A? Jebote gazda. Čekaj vodati da donesem vode, neće napit vode dok još umiju vode. Ujebote. A se mi rokl. Ništa. Moli. Moli. Hvala. Vodi ti doći, hvala. Ti vode. Uzela Sprite. Ti se pio vode. Domaćica dolazi, sad će ona nama kaficu skuvat. Domaćice. Aj, Snajka. Domaćice. Snajka. Aj, skuvaj jednu kaficu. Nema kole, nema ni pancu, ima kole, nema pancu. Vlada. Ta jednu bljuzom je zbogat. Vi kako pije. Sve tamo gdje je slatno, već. Ne, ono, tamo je tam pije. Uvara. Odi. Odi ti malo da piješ. A da je žensko možda bi ga pokidala, muško. Možda to pa kad se vole. Odi. Uvora. Uvora.